Alijansa protiv diskriminacije Roma je sačinjena od 9 organizacija romskih nevladinih organizacija koje deluju na teritoriji Srbije i gotovo godinama unazad rade na prevenciji diskriminacije. Prepoznaju slučajeve, bori se sa tim, ali nekako kada kažete diskriminacije i borba protiv diskriminacije i sam taj postupak zahteva spremnost, odgovornost i sve te organizacije i pojedinci nekako, da kažem, su bili uplašeni u tom poslu. Znali smo da postoji potreba, znali smo da nam postoji, da postoji potreba za nekom onako jačom, krovnom, nacionalnom organizacijom koja će pre svega da bude tu, da stane i zaštiti prava osoba koje su diskriminisane i tako je i nastala Alijansa, to je skup 9 organizacija. Koje su to organizacije, kasnije će menadžer projekta o tome više reći, ali eto, prosto se na osnovu svih potreba je osnovana Alijansa i moram da kažem, značajna podrška Nemačke organizacije za saradnju DIS, koji su danas ovde sa nama, je bila veoma značajna u pokretanju samih članova Alijanse, u jačanju njihovih kapaciteta, u prepoznavanju rada Alijanse i to ćete danas takođe imati priliku da vidite. Nešto na što sam takođe ponosna jeste da Udruženje građana Ternipe je predsedavajuća ove Alijanse ove godine i bila odgovorna da sprovodi projekt tokom godine. Zato smo i danas ovde i u Pirotu i ja moram da se zahvalim predstavnicima Gradske uprave Pirot, našim donosiocima odluka koji su uvek dali podršku našem udruženju kada god je bilo koje god aktivnost, a pogotovo kada je slučaj i prevencije i diskriminacije i stvaranje tolerantnog društva. Takođe želim da pozdravim i Nacionalni savet koji je bio podrška kroz ceo projekt.